Ovo je treći put za redom u toku ove godine da grad Pirot donira dečija autosedišta našim sugrađanima. I to je negde naš plan da u ovoj godini svaka novorođena beba dobije autosedište. Ovo je treća akcija, sada ćemo podeliti 50 autosedišta, a do sada je podeljeno 185, znači sa ovih 50, 235 porodica je dobilo sedište za svoju bebu. Želim da kažem da i ovog puta, kao i prvi put, kompanija Tigar Tires donira ovih 50 sedišta. Na tome im se, u stvari u ime grada Pirota, ja puno zahvaljujem, jer to pokazuje jednu veliku društvenu odgovornost. A što se tiče same akcije, to je jako lepo. Ja sam kontaktirala sve mame koje su bile na spisku. Inače da kažem da nam je od 1. jula do 31. avgusta rođeno 74 beba, a prvih 50 beba po datumu rođenja će ovog puta dobiti sedište, a ove sledeće bebe će se čekati malo pa u sledećoj akciji. I naravno, mi smo, jedna od aktivnosti Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota je bila da prosto sve one naše privatne subjekte na nivou grada animiramo, pozovemo na jednu humanitarnu akciju poput Tigar Tiresa da doniraju sedišta. Konkurs jeste otvoren, poslali smo silne neke dopise i očekujemo da se društveno odgovorni, znači naši sugrađani koji su u mogućnosti, odvoje neku donaciju da bismo, jel tako, kupili sva autosedišta, a naravno sve ono što nedostaje obezbedit će grad Pirot iz svog budžeta. Tako da svaka novorođena beba će dobiti autosedište, ima majke koje i očeva čije su bebe rođene početkom septembra, oni pitaju da li će biti sedišta, bit će i za njih. I ovo je nešto stvarno lepo, roditelji prezadovoljni, i ako ikako možemo da smanjimo malo tu ekonomsku cenu roditeljstva, svi su presrećni, zadovoljni, kažu da im to puno znači, i mogu da istaknem da ovog puta bilo je i ljudi, majke koje su rekle da imaju sedište i da doniramo sedište onome ko nema i kome to stvarno treba. Hvala im na tome, to svakako pokazuje jednu razvijenu svest, da tako kažem. I eto, tu smo sada nakon kraće radionice o bezbednoj upotrebi dečjih autosedišta, podelit ćemo sedišta, ovde desetak, a ostalo u holu tehničke škole.